Pokretanjem pogona u Pirotu, firma Makaron Moda širi svoje proizvodne kapacitete kako bi mogla da zadovolji potrebe tržišta i inostranih partnera. Naši su partneri svetske brendove, ne smijemo ime da pričamo zbog konkurencije. Stekli su jednu afirmaciju u proizvodnji, imaju toliko narudžbina da sa svojim kapacitetima u Velikoj Plani ne mogu da odgovore zahtevima ino partnera. Spajamo Srbiju za svetskim brendovima. Na godišnjem nivou ima tu veliki broj proizvoda očekuju od nas i mnogo više bismo još dobili kada bismo imali veći kapacitet. Zato je neka ideja i neki budući plan da se proizvodnja proširi. U firmi Makaron Moda šiju se perjane jakne i drugi odevni predmeti iz sportskog programa. U Velikoj Plani radi oko 200 ljudi, a u Pirotu bi trebalo da u početku bude angažovano 300, a kasnije do 500 radnika. Ovde sam dve nedelje, došli smo iz Pirota na obuku, uslovi su veoma dobri, radna atmosfera, to je za nas sad novi početak, pošto nismo radili perjane jakne, zahtevno je. Ja sam ovde 3 godine, znači malte ne od samog početka, uslovi su zadovoljavajući, plate su redovne, ja sam zadovoljna. 2,5 godine radim, zadovoljna sam uslovima i sa platom. Jeste li imali iskustvo u ovom poslu pre nego što ste počeli da radite u ovoj firmi? Nisam, ali sa trudom i voljom može sve da se nauči. Obuka radnika u Pirotu počinje za 20 dana. U svakom ciklusu biće po 30 polaznika, od toga po 10 osoba bez iskustva u oblasti konfekcije. Angažovanjem radnika u ovoj firmi biće u izvesnoj meri smanjena stopa nezaposlenosti u gradu. Zato lokalna samouprava pruža podršku investitorima zainteresovanim da posluju u Pirotu. U ovo ulaganje u Velikoj Plani smo se već uverili. U njihovu sposobnost da naprave dobar proizvod, da nađu tržište i da to prodaju, smo se takođe uverili. Ono što ulažu u Pirotu, u našoj bivšoj fabrici Lola Sarlak, takođe govori o njihovoj ozbiljnosti. Sada smo na redu kako mi, lokalna samouprava, tako i potencijalni radnici, koji će ogromna većina od njih, nadam se, dobiti šansu da radi, ali ono što je veoma važno za same radnike i za kompaniju je da tu šansu i opravdaju. Prema najavama vlasnika firme Makaron Moda, proizvodnja u ovoj hali trebalo bi da počne sredinom aprila. U toku su završni radovi na opremanju hale nekadašnje fabrike alatnih mašina Lola Sarlak. Firma Makaron Moda zakupila je 4900 kvadratnih metara prostora na period od 10 godina. Veće gabaritni poslove smo završili, spot industrijski poslov sad radu i spoljna strana osada, to ćemo malo kasnije. Predstavnici firme kažu da će se zarada obračunavati po učinku. Minimalac plus 20% za šivače će biti i plus nam ćemo da napravimo norme. Biće tu grupna i pojedinačna norma, biće ukupno 11 linija, za svaku liniju biće programirana određena norma. Ljudi koji dođu bez iskustva i koji su početnici vode se to minimalnom zaradom, ali svakako im je pružena mogućnost da napreduju. Od 184 dinara kolika je minimalna zarada, tu imate jednu grupu najnižu, pošto ovde uglavnom su sada svi radnici obučeni, imate radnike koji imaju po satu 240-250 dinara. Pored konfekcijskih radnika, poslovođa i brigadira, ovoj firmi potrebni su i magacioneri, administrativni radnici, iskusni ekonomista i pravnik, kao i tekstilni inženjeri. Zainteresovani za rad u ovoj firmi mogu da se prijave u Job Info centru i na portirnici nekadašnje firme Lola Sarlak.